Gospodine Žikeću, dobar dan. Dobar dan. Ja sam ovih dana imao kontakt sa jednom grupom mladih osoba koje su se baš zdušno uključile da pomažu našem Mihajlu. I stiglo se do cilja, ako je to bio cilj, vidjet ćemo sad i u razgovoru sa vama, da je navodno prikupljen taj iznos od 400.000 evra zajedno sa onom humanitarnom organizacijom Budi human. I ja sam onda u komentaru glasno pitao šta sad? Gospodine Žikeću, šta sad? Pa to je jako dobro pitanje. Onog kako smo i prošli put razgovarali. U međuvremenu došla je situacija vezano za tu terapiju Ataluren, da je odobrenje koje je bilo odobreno na nivou Evropske unije, odnosno Evropske agencije za lekove, da je to odobrenje za Ataluren koje je bilo uslovno 2015. je ove godine, znači 2024. je povučeno. I sada imamo situaciju da pojedinačne, da kažem, fondovi za zdravstveno osiguranje u zemljama članicama Evropske unije razmatraju da li će ta terapija i dalje biti odobrena za pacijente koji, da kažem, su podobni za ovu terapiju, jer naravno postavlja se pitanje, ako je, da kažem, to telo konstatovalo da benefiti ove terapije nisu dovoljni da opravdaju dalje odobrenje, da li, da kažem, treba dalje insistirati, dalje nastaviti sa tom terapijom. Ono što i nas očekuje, još uvijek i mi nemamo informacije kakav će stav da zauzme naš Republički fond za zdravstveno osiguranje po tom pitanju, i nadamo se da će u narednom periodu, kada se završe ove, da kažem, kod nas inauguriše nova vlada, kada se bude znalo ko će voditi sve te institucije, da se, da kažem, organizuje sastanak i da se vidi kakva je dalja, jednostavno kakva je budućnost vezano za primjenu ove terapije. Tako da je to jedna nepoznanica. Mi, koliko imamo informacije, u Hrvatskoj je odobreno za ovu kalendarsku godinu da 7 dečaka koji dobijaju terapiju o trošku njihovog fonda, da će oni ove godine tu terapiju imati. Ali naravno postavlja se pitanje šta će biti naredne godine. Tako da za sada, kažem, jednostavno situacija je još uvek nejasna. Ovo je uticalo da neka terapija koju smo smatrali da je rešenje, odnosno koja bi trebalo značajno da uspori razvoj bolesti, da je u međuvremenu, da kažem, dobila negativnu ocenu od strane Evropske agencije za lekove.